Ovaj razgovor može biti snimljen u cilju poboljšanja kvaliteta vašeg života. Marko, hvala što ste izdvojili vreme. Sad mi je još punije srce. Mi smo se dakle dogovorili preko dve poruke otprilike na WhatsAppu. Ja sam videla neki super reels na Instagramu i tu sam dobila inspiraciju da vas pozovem. A sad mi je punije srce i moram da pozdravim naše Užičane. Nisam znala da ste i vi kao i ja. Pozdrav za Užičane. Za Užice. Razlog, naravno, zbog kog sam vas zvala jeste taj neki disbalans koji je prisutan u savremenom društvu, mislim na muško-ženske odnose. I volela bih da pričamo o tome. Šta biste rekli onako na jedan, šta je uzrok? Mi ćemo ući u temu i produbit ćemo je. Disbalans, šta je uzrok disbalansa? Pa morao bih najmanje dva razloga da dam. Prvi razlog jeste... Problem u svakom odnosu polazi od problema u odnosu prema samom sebi. Probleme koje mi imamo sa samim sobom se na kraju ispolje u odnosu. Nemoguće je zamisliti da neko bude u odnosu ljubavi s nekim, a da ne voli samog sebe. Jer evo, zamisli samo kako bi to izgledalo da, ne znam, ja ne volim sebe, a da sam tu sa mojom Svetlanom u vezi. Kako bi to izgledalo? Pa ja bih morao non stop da glumim nekoga ko ja nisam. Morao bih da glumim osobu koja mene prihvata, a da u isto to vreme se osjećam grozno sa samim sobom. Šta znači grozno? To bi značilo da ja osjećam konstantno osjećanja samoprezira, inferiornosti, nedovoljne vrednosti, da osjećam da postoji jedan uslov koji postoji i koji se mora ispuniti da bih se ja osjećao dobar sa samim sobom, a da sam ja daleko od tog uslova i kako bi izgledala naša dnevna dinamika. Znači, ja bih non stop investirao mnogo, mnogo energije da ne budem ono što ja jesam. Bojao bih se svake bliskosti, jer svaki put kad bih prišao njoj blizu, ja bih se plašio da će ona vidjeti ko ja zaista jesam. I to već možeš da zamisliš na koliko mnogo načina negativno može da utiče na naša. Da, ali sad kada vi tako govorite, onda otprilike mi svi smo rasli kako smo rasli, svi imamo svoje traume, znači da ne bismo trebali ni da se spajamo sa nekim dok se potpuno ne poslužimo sami sa sobom, a s druge strane i taj partnerski odnos može da bude veliki rast, pa mi taj deo nije jasno. Eto lepote partnerskog odnosa, zato se i zove partnerski odnos. U čemu smo mi partneri u tom odnosu? Pa u prevazilaženju tih, ajde sad je termin trauma veoma popularan, pričat ćemo vratno i o tome, oprezno ga treba koristiti, ali prevazilaženju, ajde da kažemo možda korektnije, tih nekih zastoja, praznina, nedostataka u našem razvoju koje ćemo kroz naš odnos, kroz trud jedno prema drugome nadoknaditi i zajedno uzrastati partnerski. Granice ne postoje, ljubav je neograničena. Razvijamo se do naše kapacitete za ljubav. Bila sam na rođendanu jednom kod bliskih ljudi i bile su na nekom retritu i kaže, rekao im je taj jedan koji njih vodi, čovjek kog ja između ostalog i cenim, dovoljno je da samo jedan nekada radi na sebi i taj partnerski odnos već može da poraste. Šta mislite o tome? Da, odlično je rekao, jer mi nikada nismo emocionalno fit na isti način. Ne znam, dva partnera, jedan je uvek istrpljeni, umorni, u tom nekom praznijeg emocionalnog kapaciteta da se investira u taj odnos. I onda dobri partneri prepoznaju to, emocionalno su pismeni, oni s vrata mogu da kažu, izvini, ja sam danas smožen. Znači, ne samo danas, nego ovih dana, imam problem s tim, na poslu ili nekom aspektu života, izvini, ja tebe volim, nemoj da prepoznaš moju odsutnost ili zamišljenost kao odsustvo ljubavi, radim na tome, želim i da pričamo ako je tebi to okej i u dobrim... Da, Marko, gde su ti muškarci koji tako baš nastupe kad su nervozni? To je drugi ovaj problem kad si mi pitala zbog čega, kako si ga nazvala, disbalans, jel tako? Pa ja mislim da postoji velika kriza muškosti u današnje vreme i mislim da generalno veliki broj muškaraca živi nešto što se zove hedonistička zabluda i dezorijentisanje. Nema tačno cilj u životu kako me je orijentisan, ako je jedino životom
usmerenom ka cilju možemo da emocionalno, fiziološki živimo zadovoljstvo. A šta je hedonistička zabluda? Hedonistička je zabluda je psihološki koncept koji objašnjava sledeće. Šta su hedonisti? Ljudi koji naizgled teže da u životu samo uživaju. Ali to je zabluda, a oni u stvari teže da se u životu nikad ni oko čega ne pomuče. Tačnije, da nikada ne osjećaju nikakvo nezadovoljstvo. E sad, šta je problem? Problem je što ostvarenje bilo kog cilja, a ostvarenje dobrog partnerskog odnosa je jedan visok cilj koji zahteva mnogo investiranja i trpljenja i neprijatnosti i discipline i odgovornosti. Dakle, bez neprijatnosti u stremljenju ka cilju nema postizanja cilja, a samim tim nema ni osjećanja zadovoljstva. Da bi se razumeo koncept hedonističke zablude, mora da se razume koncept zadovoljstva. Jer zadovoljstvo je jedan u nizu osjećanja našeg emotivnog sistema. I kao svako osjećanje, ono ima jasnu psihološku funkciju u našem emotivnom sistemu. Koja je psihološka, to jest emocionalno-fiziološka funkcija zadovoljstva. Zadovoljstvo prirodno osjećamo isključivo kada naš nervni sistem prepoznaje da mi idemo stabilno, ispravno na putu ostvarenja naših ciljeva. I tada osjećamo tu senzaciju fiziološku koja se zove zadovoljstvo, koja nam kaže to, nastavi u tom pravcu, na dobrom si putu. I zato, bez koračanja ka putu i trpljenja neprijatnosti, nema ni osjećanja zadovoljstva. Zato je hedonizam zabluda. Dobro, jel to kada kažete, mislite na sve ove tipove ljudi koje, znači oni lako odustaju, ako dobro razumem, da, na prvim neprijatnostima. Da. Jel to onda znači da, mene sad zanima kako se oni zapravo osjećaju, jel to znači da oni od delova sebe isto tako lako odustaju? Upravo tako. Jer, razumete, govorimo o ljudima koji, znači oni konstantno govore kako žele, često prebacuju odgovornost na druge ljude. Ne bih da samo krivimo muškarce, znači ima i među ženama da, tog modela ponašanja, ali nisu spremni na posvećenost neku kontinuiranu za rešenje problema. Tako je. Šta je prva stvar koju mi vaspitanjem kad smo mali naučimo od roditelja? Disciplinu. Ustani, skini pidžamu, obuci se, operi zube, doručkuj, pa kasnije raspremi igračke i, ne znam, roditelji koji su posvećeni ispravnom emocionalnom razvoju deteta, oni su posvećeni izgradnji discipline kod deteta. Disciplina, ja sam to više puta rekao, da me iko pita šta je najvažnija stvar na svetu, najvažnija stvar, najvažnija psihološki, emotivno, razvojno, koji koncept, koja veština, šta je to što je neophodno da bismo živjeli srećan i ispunjen život? Disciplina. Zašto? Pa baš zbog ovoga što smo rekli. Bez discipline nije moguće postići ciljeve. Bez postizanja ciljeva nije moguće osjećati zadovoljstvo i sreću. Izgraditi bilo šta u životu. I onda, to je pitanje bilo zanimljivo. A što osjećaju onda ljudi koji znaju šta žele? To je dobro. Oni koji ne znaju šta žele, osjećaju depresiju. Znači, depresija je u principu odsustvo želja. Da, pojednostavljeno kažemo. Ali oni koji, znači, nemaju tu depresivnu životnu situaciju, nego u stvari znaju šta žele, idu ka ciljevima. E, pa znači, šta oni žele? Prvo, ako ja živim, a nikako da osjetim, da nikako ne idem ka mojim ciljevima, prvo ću osjećati snažnu frustraciju. Frustracija je osjećanje koje osjećamo kada naša želja nije nikako ostvarena. Frustracija služi u psihološkom sistemu da nas motiviše, da uložimo dodatan napor, da ostvarimo želju. Oni ako ne prepoznaju frustraciju, kao što najverovatnije neće prepoznati, jer ono što roditelji takođe treba da nas nauče jeste da naučimo da podnosimo frustraciju naše želje. Mama, kupi mi sladoled, mama, kupi mi sladoled, ti si loša mama, ti mene ne voliš, mama da, mora da izdrži. Da, meni je ćerka rekla pre neki dan, šta si mi... Nisam htela nakon kolača da ja kupim lizalicu, šta si mi od života uradila, tako nešto. Eto, vidiš. Nisam se vratila da kupim srećom, ali tako treba je to izdržati, mislim, 4 godine. To je najvažniji trenutak za dobar partnerski odnos u budućnosti. Zašto?
Nisam uništila što se nisam vratila. Ništa, ne brini, sutra će ti traži drugi sladoled kada ga kupiš jedan. Šta mi tu decu učimo? Mi tu decu učimo da ne samo istolerišu frustraciju, nego da spoje, da iako nešto ne može, tebe mama i dalje voli. Dobro, dobro. Jer u životu će mnoge stvari biti frustrirane. Lepo sam onda rekla, ona kaže, da. Ja tebe ne volim sada, ja kažem, tebe ja tebe volim najviše, zato, ne možem. Zato ti ne dam. Dobro, bravo. Pa užičak. Pa bravo. Sad, što se tiče tih nekih stvari i modela koje smo definitivno pokupili, sad ima i sad neka druga teorija koju ne mogu da baš onako sklonim potpuno, jer kažu da nije bilo sve loše u načinu odgoja ovih prethodnih generacija. S druge strane, ja se nekako pitam, pa kako smo onda tako svi žargonski rečeno izbagovani ako su oni dobro uradili svoj posao? Mislim, šta se sad dešava? Oni su izgleda umeli da trpe, oni su možda nisu na prvo odustajali, stoji, ali neke stvari definitivno mi se čini da ću sebi za pravo da kažem da apsolutno nisu, mislim, nije bilo kako treba. I tako to je. Se vidi kako mi živimo. Ajde, šta je bilo dobro i šta nije bilo dobro i za šta im negde hvala? Da probamo nekako kao da simplifikujemo, da generalizujemo. Tako je, tako da. Je. Ok, evo na tvom primjeru u kome pričamo o ljudima koji, recimo, znaju što žele, je li tako? To je zanimljivo, danas non-stop pričamo o ljudima koji znaju što žele. Možemo poslije preispitati da li zaista znamo šta želimo. Ali evo, recimo, da znamo šta želimo. Želim da imam, ne znam, lep partnerski odnos, da imam ljubav u životu ili bilo šta. Želim da imam pare i da živim slobodan život ili bilo šta. Ali eto, ti ja danas pričamo... A kako? Ajde odmah da se ispitam. Ajde, pitajte vi mene. Kako se to ispituje? Šta želimo? Da li znamo šta želimo, da, šta ne želimo? Da, ja znaš šta želiš u životu. Kako pitate, pa ne postavljate nekih više pitanja, kako se dolazi do toga? Mi načelno svi mislimo da znamo šta želimo. Pa načelno mislimo, ali ne znamo da li su želje naše ili su tuđe. Znači, da li je želja da završiš fakultet koji si završila bila tvoja ili mamina? Da li je želja da tvoj sadašnji partner izgleda ovako kako izgleda stvarno skroz autentično tvoja ili mama umešala? Mm-hmm. Izvini, uplaših te. Ne! Da li je želja koju imamo danas autentično naša odrasla želja sa ovim kapacitetom i sa ovim mogućnostima koje mi imamo danas kao odrasli ljudi, ili je to možda želja deteta u nama kad sam bio mali pa sam želio da imam, ne znam, da budem, ne znam, najbolji gitarista na svetu i ja ću onda, svi će me gledati i diviti mi se. Znaš, da li, ne znam, to što ja danas razgovaram s tobom i što mi snimamo, da li je to moja odrasla želja ili kompenzacioni mehanizam mene kad sam bio mali, kad se nisam osjećao voljeno i dobro, pa sam želeo da budem poznat. Kako onda vi sad to prepoznajete? Evo sad, kako vi sada znate da to nije ta vrsta želje, nego da je ona prava? Da je prava. Zato što kad mi ona ne bi bila ispunjena, ja bih se dekompenzovao. Znači, onda bih se vratio u poziciju u kojoj ja kažem, ja znao sam, ništa ne vredim. Gde si se to ti zaleteo? Pa oduvek si znao da ne vrediš ništa, ti si pomislio ti možeš, ne znam, postići nešto ili uspeti u nečemu. U suštini, ako je ta neka reakcija takva, onda je to reakcija... Onda to znači da naša želja u sebi se drži takozvani kompenzacioni mehanizam. Šta je kompenzacioni mehanizam? Dobro, ako smo mirni, znači da je bila prava ako želja. Ako sam miran, to znači to jeste moja želja. Onda osjećam ovu prirodnu frustraciju želje. Znači, kao nisam baš postigao to što sam želeo, ali nisam u downu, žao mi je što nisam, ali ja to i dalje želim. Ja se tražim... Dobro, ne da ubijem motivaciju, okej. Okay. Ne ubijem motivaciju uopšte, nego me motiviše da nađem bolje načine da ostanem svoju želju. Jasno, jasno. A zašto nam se toliko sviđa u partnerskim odnosima to vraćanje u tu patologiju, verovatno, koja dolazi iz detinjstva? To je najprivlačnije. Kako nije patologija, mi ne možemo se ložimo na to. Prosto to pršti kad je patologija. Zašto je to tako? Zavisi od naše zrelosti i emocionalnog razvoja. A što kaže Terry Real, jedan od mojih najomiljenijih teoretičara tih partnerskih odnosa, on tvrdi da su naši partneri, pogotovo bračni partneri, savršeno dizajnirani da nam užareno koplje u oko zabodu i nekako
vrate svu traumu iz detinjstva, što je veoma moguće. Mi kad smo mali, šta nam je najvažnije na svijetu, ko što tebi tvoja čerka kaže, da nas mama voli. Znači, njena frustracija je bila što joj nisi kupila šta je htjela, ne toliko što ona nije dobila šta je ona žela, nego što osjeća da je ti ne voliš. I njena, je li tako, ona je tebi odgovorila da si ti grozna. Kako se osjeća, da. Tako je, ona je eksternalizovala svoju, isprojektovala na tebe, ali u svakom slučaju ono što je rekla dečijim jezikom jeste što ti mene ne voliš. Pa znači da se oni često dok ih disciplinuješ osjećaju nevoljeno. Tako je. Smisao discipline jeste da deca spoje ljubav sa obavezama. Ljubav sa frustracijom želje, ljubav sa disciplinom. Jer smisao vaspitanja, možemo da pojednostavljeno kažemo, vidiš kako nekako vaspitanje i ljubav i patologija u vezama. Pa, iako smo krenuli sa jedne strane, mi nekako idemo okolo do odgovora. Smisao tog vaspitanja jeste da mi dete socijalizujemo. Što znači socijalizujemo? Da to naše dete sutra može nezavisno bez nas da se odlično snađe u ovom svijetu u kojem mi živimo i njemu ostvari ove želje o kojima mi pričamo. Da njegove želje budu realistične, da budu u skladu sa momentom, sa njegovim talentima, sa njegovim dobrim osjećajem, svoje lične vrednosti i tako dalje. I zašto onda se vratim na tvoje pitanje, patologija je toliko privlačna? Pa zato što je patologija nastala u neadekvatnom odgovoru mame na razvojne potrebe deteta. I tate ili samo mame? Izvini, i tate. Posebno. Mojte, molim. Da. Hvala što si naglasila. Mm-hmm. Da, roditelji imaju svako svoju ulogu u svakoj razvojnoj fazi deteta i slično, ali ukoliko je nešto falilo, mi ćemo pokušati prvo izborom partnera da pronađemo tačno onog partnera koji ima te psihološke, nazovimo ih, pojednostavljene problemi. To je ono ko pazno se uklopimo. Tako je. Ako sam imao majku koja je bila prezahtjevna prema meni, koja je mene voljela samo ako imam visoka postignuća, ja ću tražiti ženu koja je ambiciozna, koja mene očekuje da budem savršen u svemu i dobar muž i otac i ne znam da zarađujem i ne znam šta, da budem ugledan. Ako sam imao majku koja je bila, ne znam, ona, prema meni prepopustljiva, koja me je razmazila, ja ću naći ženu od koje ću da očekujem da me razmazi pa da ponovo rekreiram situaciju u kojoj ću ja morati da nadomestim nedostatke iz vaspitanja. I da se, znači, ne nosim sa odgovornošću, nego da se opet vraćam u to kada sam bio ili bila dete. Odlično, intuitivno uvodiš termine. Odgovornost je ključni termin sada. Uh-huh. Jer ono što je odrastao čovjek, to je ono što mi ne postanemo kalendarskim uzrastom, nego ono što postanemo našom odlukom. Donesemo odluke kako ću da se ponašam, koju ću ulogu da zauzmem u životu, kakav ću stav da imam prema sebi, prema drugima, prema svetu, tačnije koje ću odgovornosti da preuzmem. E sad, pošto smo to negdje dijagnostikovali, kako se to sada rešava? Znači, postoje ljudi koji su otvoreni za rad na sebi, postoje ljudi kojima je dovde, kad se spomene više rad na sebi, postoje ljudi za koje je normalno i smatraju to mentalnom higijenom da idu na psihoterapiju, postoje ljudi koji imaju intuitivno ozbiljan kapacitet za to, postoje ljudi koji treniraju pa tako to rešavaju. Znači, mi ne možemo da ubedimo ni svoje partnere, a često ni sebe da je nama vreme za psihoterapiju. Je li to jedini način? Mislim, šta je način? Ajde da vidimo šta je način, pa da vidimo da li je psihoterapija jedini. Nije, ali je najbrži odmah da zaključim. Šta znači rad na sebi? Znači, vidiš sad ti kako kažeš, pa kao da li rad na sebi to što sam ja krenuo u teretanu 6 puta sedmično i našo ličnog trenera i osjećam se zbog toga dobro, ili rad na sebi što sam krenuo da izlazim, ili ne znam već šta. Rad na sebi je ovo čemu ti ja pričam. Prvo razumeti šta ja u životu želim. I onda na osnovu toga razumeti kakav problem ja u stvari imam u životu. Psihoterapija je jedan veoma, veoma cilj uvođen proces i nije baš sve psihoterapija. Znaš, ljudi nekad kao ciljeve psihoterapije podrazumevaju da je to samo spoznaje.
pa ćemo da sjedimo, pa ćemo da pričamo danima, pa ne znam, psihoanalitičke slobodne asocijacije ili šta već, pa ćeš ti da upoznaš sebe navodno uzduž i popreko, ali ako ti ne znaš šta je tačno problem, šta ti tačno želiš i na koji način se te žene ne ostvaruju, to onda uopšte nije bila psihoterapija, barem ne u ovim savremenijim shvatanjima. Dakle, psihoterapija je ovo. Ja imam problem. Kakav tačno problem imam? Pa imam problem, ne mogu da se vežem ni za koga, zaljubim se pa se odljubim, pa ne znam, zaljubio sam se, ali već mi je ovo dosadno i ne mogu da izdržim. Ili ako je već neko na nivou svesti da dijagnostikuje ponavljanje jednog te istog modela. Bravo. To je već dobro, to je već... Već obrasce koje se ponavljaju. I eto vidiš, otprilike će zaista doći do toga. Ustanovit će, vidiš iz veze u vezu, iz odnosa u odnos, ja ponavljam jedan te isti obrazac ponašanja. I to je onda nama psihoterapeutima signal da on igra nesvesne psihološke igre. I koje vidiš, krenu uvek na jedan način, sa dobrom namerom, nešto se desi i onda se ponovo promeni i odigra se na isti način. I nadao sam se jednom, ispostavilo se nekako drugo, ja ponovo potvrđujem svoju životnu poziciju da ja ne valjam, da nešto sa mnom nije u redu i tako dalje. Za to moraju se ovdje, kod psihoterapeuta može verovatno i jednostavnije, ali o čemu se ovdje radi? Radi se o tome da ta osoba u sebi ima unutrašnji konflikt. Da on iz dva različita dela ličnosti ima dva stava skoro podjednako jaka, a potpuno oprečna. Iz jednog dela ličnosti, recimo iz tog nekog ranjeg deteta u sebi, on veruje da je on jednostavno grozan, da je odbojan, da ne može biti voljen nikako, da kogod ga pogleda, da ga gleda zgađenim i sa prezirom, što je uročno doživljavao, na primjer, kad je bio mali, i mnogima nam se to desilo. A iz drugog nekog odraslijeg dela ličnosti, on ima još uvijek nedozrelu, realističniju i zdraviju poziciju koja kaže, ali ja sam okej, sa mnom je sve okej. I onda, zavisno od toga u kom delu ega je ta psihička energija, on će se identifikovati sa tim delom i ponašati se, razmišljati i osjećati iz tog dela. Psihoterapija u velikoj meri služi i tome. I vidiš, znači, osnažujemo taj realističan odrasli deo u kome osoba svim svojim kapacitetima upoznaje sebe sa samim sobom, na realističan način upoznaje svoje talente, način na koji može da ih razvije do željenih, ne znam, nivoa, obrati pažnju na taj arhaični deo u sebi, na neki self, kakav sam nekad bio i verovao da jesam, ali više nisam, i onda vidi u kom momentu je zastao, šta to dete u stvari traži, koju vrstu utehe, i onda nauči kako sam sebe da je pruži, u terapeutskom procesu on to nauči. Da, kad je sigurno vođeno, onda to obično dobro rezultira. Tako. Dobro, ajmo sad da spustimo na praktični nivo. Znači, mi vidimo da u našim odnosima, braku, vezama, kako god, nešto ne funkcioniše. I onda podjednako, uopšte nije samo muškarci. Ti kao osoba, jedan partner, prepoznaješ da je ovo možda potrebna psihoterapija, da je potrebno da se možda iskomunicira o tome. Druga osoba nije spremna da komunicira. Tu su sad već, mogu da budu i godine, i uspomene, i određeni kvaliteti koji te vezuju za tu osobu i ti je voliš, ali on ili ona je u fazonu, ja neću da radim na sebi. A ide i ovo da brzo odustajemo u savremenom. Nekako je i to problem. Šta s tim? Da. Kako to da se komunicira? Mislim, ja sada tražim baš, znam da ne može sad svaki slučaj posebno za sebe, ali ja nekako želim da služi može ljudima. Može da se generalizuje ovdje jedna stvar. Znači, ovo što ti mene u stvari pitaš jeste kako da znam šta ja treba da radim. Imam partnera sa kojim nešto ne ide. Moj utisak je da ga volim, ali on je zauzeo poziciju, ne, ja neću da se menjam, baš me briga i kako hoćeš, znaš kao, ili me prihvati ili radi ti na sebe i slično. Da li je to ljubav? Nije. Pa nije. E sad, opet, mi imamo, emocionalno smo povezani sa tom osobom, šta to znači? Šta znači biti emocionalno povezan u psihološkom smislu sa nekim? Da, i to je važno da kažem. Pa, to znači kad se dve osobe na neki način izmešaju u jednu, znaš, nekako ljudi dok su zajedno, ovo je previše duboka priča, prvo mi to jednostavno je da objasnim. Planirali smo zajedno odmor,
ti znaš gde se prosipa smeće i gde se plaćaju računi, ja nemam pojma. Navikao sam da pijemo kafu, volim, ne znam, kad gledamo Netflix zajedno. Tako, gomila sadržaja koje meni zaista znači. I mi smo na neki način, eto da kažem, emocionalno povezani. I sad ja to kao doživljam kao ljubav. Pa, nije to baš ljubav. Ljubav je ono što se radi. Ljubav je ono što radimo, bez obzira kako se osjećamo. Ljubav je kad uradiš nešto što ti se i ne radi, međutim što je korisno za naš odnos, komuniciraš, aktivan si, došao je vikend, ja sam mrtav, umoran, leži mi se kući, Svetlani se negde šeta, ljubav je kad kažem, slušaj, meni se leži, ali ajde prošetamo negde bliže, popijemo negde kafu, pa se vratimo ranije kući da odmorimo. Obično ljudi kažu, ti nisi normalna, pa ne znaš da sam ja radio cele sedmice, ti mene da voliš, ti bi znala da, da sam ja umoran, ti o meni uopšte ne brineš. Dobro, okej, ovdje sad uvodimo i termin svesnosti, jel tako? Moramo da budemo svesni sebe, svojih potreba, svog emocionalnog stanja, partnerovih ili, potreba. Ili on kaže umorna sam, ona kaže ajde, forsira, on kaže stvarno sam mrtav umoran. Znači ona ulazi u tu tačku forsiranja. Da, da. Okej, okay. Znači da se vratimo, da se, super primer da ga iskoristimo u odgovoru na tvoje pitanje. Mislim, ne bih da osudimo, da kažemo da je neko u gorem položaju ili vi mislite da su muškarci neosvešćeni? Ja mislim da su muškarci neosvešćeni i ja mislim da su muškarci u 99,99% slučajeva krivi za neuspjeh u vezama. Zaista? Ovo je statistika iz moje prakse. Aha. Neću da kažem, znači desi se veoma retko, istina da bude zaista na neki način sa ženske strane problema, ali moja praksa pokazuje drugačije. Jer nekako... Šta se onda s njima dogodilo u tom odrastanju? U čemu je tu tolika razlika s obzirom da su nas isti ljudi podizali? Isti ljudi su nas podizali na različite načine. Ovdje na Balkanu se i dalje ne odgaja devojčica na isti način kao dečak. A pogotovo se nije odgajala pre, otko znam, 20, 30, 35 godina, koliko ima publika, verovatno, koja nas sada gleda. Devojčica je dobijala drugačiji tretman u porodicama, nekako bila je prihvaćenija, pogotovo od oca, od dečaka se tražilo nešto drugo. Ne kao pravilo, ali kao neki obrazac koji se relativno često ponavlja. Imali smo majku koja je, bez obzira na sve, ispunjavala sve moguće potrebe porodice. Znači, i otac i majka su odlazili na posao, ali žena kad se vrati je završavala sve obaveze kućne. I oko ručka, i oko veše, i oko nabavke, i ona je znala. Eto, sad je iznenađenje ovo da ovaj muškarac presvuče svoje dete. Da, dešava se u zadnje vreme, ali ove probleme o kojima ti ja sad pričamo su problemi u generacijama koje imaju 20 i više godina, ili 25 i više godina. Pa i više, da. Za nove generacije čekamo da vidimo šta će da budu, oni malte ne ulaze. Nekako je ona jeste, majke naše, ona je spremala ručak, ona je prala sudove, nije se tu mnogo pomagalo, niti se to uopšte dovodilo u pitanje, to je bilo jedno normalno ponašanje. I ćerka je odrastala gledajući majku. Bukvalno je usvojila program da ne postoji opcija da ona ne završi kućne obaveze. Dobro, i ona kada naiđe na nekog tipa, ona onda... Ona ako naiđe on nekoga koji je odrastao onako kako je gledajući oca kako jeste, odrasta. I onda ona ima potrebu da, ako je on fin i normalan i ako brzo postane dosadan, ima potrebu da ga onda kastrira, izgazi iz straha da ne bude tlačena kao mama. Pa da li ima potrebu ili da kastrira, ili se ponaša ili kao mama. Drugu? A koja je njena autentična potreba? Pa ja mislim da ne bude povređena. Dobro. A to je recimo neka međufazna. A koja je zaista ta njena dubinska potreba? Verovatno da ima ljubav, porodica, partnerski da bude odnos, i tako je i ovaj odnos koji smo mi već definisali prethodno u razgovoru, je li tako, koji je partnerski, u kome se čujemo, u kome se volimo, u kome se razumijemo, u kome smo svjesni, u kome uzrastamo zajedno. Pa da, ali ne mogu samo da okrivim muškarce, ja i dalje. Samo ti njih brani, da vidim. Gde ne branim ih, nego mislim da smo baš 50-50. Ne branim, stvarno.
Dobro. I naročito kao žena. Uvek bi se pre solidarisala sa ženama i kao mama ženskog deteta. Ali ne mogu da kažem da smo samo, da su kao oni. Okej. I gde vidiš samo odgovornost žena u nekomuniciranju, želja? Isto tako u jednoj emocionalnoj nezrelosti, u jednoj nesposobnosti da se komunicira i u jednoj potrebi, zato što ja to često ponavljam ko već papagaj u ovim razgovorima, zato što baba nije bila tučena pre 300 godina, nego pre 50. Ja znam i po sebi i po svojim bliskim ljudima da onog trenutka kada ti se i dogodi ljubav, ti ne znaš za nju, nisi navikao na taj mir i imaš jako veliki strah od toga da će on da te zgazi i krećeš da ga gaziš naprasno bez razloga i na kraju ili te on ne zgazi pa postane dosadan jer si ti njega slomila ili napraviš od njega baš ono automat za samopovređivanje. Kako se osjeća ova žena koju ti sada opisuješ? Gde si onako autentično i pogledom dočarala strah o kome pričaš? Znači, ta žena je trenutno prepravljena, ona je u burnoutu od svih obaveza, ona obavlja sve obaveze dok čeka podršku sa druge strane. Ali nekada nije. Ja poznajem žene koje uopšte nemaju obaveze i imaju jako veliku potrebu da maltretiraju svoje muškarce. Na svakodnevnom nivou. Maltretiraju s kojim ciljem? Čisto maltretiranje radi ili postoje drugi cilj? Pa verujem da postoji, verovatno nedostaje više komunikacije. Pa pokušavaju da komuniciraju. One pokušavaju da kažu, hej, nedostaješ mi, trebaš mi, želim da smo u boljim odnosima. Tako? Da, a onda se vraćamo na to da kao po defaultu oni ne umeju da komuniciraju, da je to samo na ženi. Tako je. Okay. I sad šta imamo? Imamo situaciju koja se nije desila u vakumu. Koja se desila, žena je poželjela da se tako ponaša zbog toga što odnosi nisu okej. Okay. Jel' tako? Uh-huh. Jel' ti znaš žene koje se ponašaju tako kada se njihov partner ponaša potpuno u skladu sa... Okay. Znaš, znači, to je signal da nešto u odnosu nije okej. Okay. I ono o čemu verovatno ti ja diskutujemo jeste ovo. Ako se desila situacija koja već nije okej, i kako vidimo tu situaciju, vidimo ženu koja, kako ti kažeš, maltretira svog muškarca, želi da ga zgazi ili šta već, ali vidimo muškarce koji već ona, ne želi da bude tu i već je komunikacija, ali tako i gruba i sve se ljubavna. Ko treba da stane na loptu i povuči prvi potez? O tome ti ja pričam. Jasno. A mi smo naučeni da mi uvek moramo da stanemo prve na loptu i da smo mi te koje trebamo da budemo mudre u svakom trenutku. U svim poljima. Jer kao normalno je da on viče i da on ne ume da komunicira, ali tako? Pa super si to rekla. A naučeni ste da stati na loptu i napraviti prvi korak znači uraditi šta? Pa skočiti na svog muškarca, da ga ujedeš, je li tako? Da, okej. Okay. Ja se s tobom potpuno slažem da smo jedni i drugi emocionalno nepismeni, zato to ne pričam. Jesmo, apsolutno. E sad, najvažnija stvar da nekako sistematizujemo ovo čemu ti ja pričam. Ajde, malo smo otišli, okej, okay, ali da. O čemu se radi? Kako napreduje jedan partnerski odnos? Kroz tri faze. Prva faza, upoznali smo se i u super smo odnosu, mi smo u harmoniji i divno nam je. Sljedeći korak jeste nešto će dovesti do disharmonije 100%. Neko će, ne znam, on imati neki problem na poslu ili će ga iznervirati sestra ili će, ne znam, majka će mu razgrebati neku staru ranu, ma nešto će se desiti. Kvalitet odnosa... Što je to dobro rečeno? Majka će mu razgrebati neku staru ranu. Da. To je baš dobro rečeno. Hvala. Kvalitet odnosa zavisi od toga koliko ćemo napraviti treći korak koji se zove reparacija. Mi tako hodamo, napravimo, prvo stojimo na obe noge, u harmoniji smo, pa napravimo korak napred, pa se ljuljamo, jel tako? Uh-huh. U disharmoniji smo i onda kad privučemo tu nogu da ponovo stanemo na svoju zemlju, mi smo se vratili u harmoniju. Ali znači kroz proces, znači disharmonije, reparacije, mi smo napravili korak napred. Tako je i u partnerskim odnosima. Znači ti ja ostavljaju pričamo o tome da li ćemo, kada bez ikakve sumnje uđemo u disharmoniju, se vratiti u harmoniju. I sad ja dolazim do toga zašto ja okrivljujem muškarce.
Ja pravim jednu analogiju koja je onako malo kontroverzna, znaš, ju kreskiram, da salvu hejterskih komentara, ali ok, ako grešim, ja sam ono više nego raspoložen da upgradeujem ovu teoriju. Da nastavim da grešim. Jeste. Postoji direktna konekcija između toga kako se mi osjećamo i emocionalne stabilnosti koju u tom trenutku osjećamo. Šta to znači? Kako se osjećamo fizički? Dakle, osoba koja je umorna, koja je mrtva, isprebijana od dnevnih obaveza, od borbe sa trenutkom, stigni tamo, stigni ovamo, da ću stići, kako da rešim ovo, kako da rešim ono, trči tamo, trči ovamo. Ta osoba nema, je svu svoju snagu potrošila, emocije su također energija, ona je potrošila svoju energiju i nema u tom trenutku ni emocionalnu, ni fizičku snagu, a emocije fiziologe, to je jedna te ista stvar, sve emocije se osjećaju fiziološki u telu, ta osoba nema snagu da emocionalno sebe reguliše. E sad, to znači da onaj ko je snažniji u tom trenutku fizički... Aha, okej. Okay. Okay. Sad to možemo kažemo, onaj koji je odmorniji, onaj koji je naspavaniji, onaj koji je... Ali muškarac uglavnom snažniji. Muškarac je jednostavno fizički snažniji, to je biološka činjenica. Ja stalno kažem... Da je negde zaštiti od sebe same umorne bi trebalo. Znači, mrtav umoran muškarac i mrtva umorna žena, on može da podigne najmanje 5 do 10 puta veći teret u tom trenutku od nje. Je li tako? Mhm. On ima isto toliki kapacitet da prvi stane na loptu da reguliše emocije. Makar tako što će kaže, izvini, ja tebe volim. Trenutno sam mrtav, izvini, žao mi što sam makar ovo rekao. Mm-hmm. Daj mi samo sekund da dođem sebi da ti se izvinim ko čovjek. Dovoljno. Svaka će se smiriti. Jel razumeš zašto krivim? Razumem, uopšte muškarci. Nisam razmišljala na taj način, a sad mi je jasno zašto i nisam razmišljala na taj način. Mislim, mi smo stvarno odgojeni da smo mi mudre, da smo mi te koje razmišljamo, jeste, da on ide da radi, da je to njegov posao, da on uopšte nema ali, čiste mudrost stvar, u kriznim situacijama. Hormona i fizičke snage. Dobro, to su nove teorije o kojima definitivno treba da razmišljamo. Da. Dobro. Ono što me zanima me šta se dešava sa razmenom seksualne energije u savremenom društvu. I to mi se čini da nije... Razmenom? Da. Šta podrazumeš? Razmena između muškarca i žene. Seksualna energija, razmena muškarca i žene. Pa super si se nadovezala na ovu priču sad jer si iskoristila termin energija. Uh-huh. Seksualna energija je energija kao i svaka druga. Dobro. Dakle, ona se lako potroši, uh-huh, jel' tako? Koliko seksualne energije posvetim moje ženi, toliko je naš seksualni život ispunjeniji. Onaj ko troši seksualnu energiju da je razmenjuje s čim ne treba, mm-hmm, ili van svog primarnog partnerskog odnosa, on neće imati tu istu energiju da investira u odnos koji mu je važan. Ne znam da li je to odgovor na tvoje pitanje. Ne, moje pitanje je zašto se neadekvatno ljudi razmenjuju u tom smislu? Pa ja kapiram da je tu verovatno ponovo stvar nemanja svesti o ovome o čemu smo ti ja malo popričali. Ja mislim da je jedan od koncepata koji ljudi najmanje poznaju koncept umora. Znaš, ako ću da kaže 90% ljudi koji su, ne znam, ono, godišta od 20 do 50 godina kad su mrtvi umorni, znači da kažu, nešto me mrzi danas da radim to i to. Znači kažu, nešto sam danas neraspoložen. A oni su umorni. Oni fizički nemaju snagu ili energiju emotivnu, seksualnu, fiziološku, koja god treba za nešto. Prvo iz nemanja svesti o svojim osnovnim, ne samo fiziološkim potrebama, o stanju svog tela, svojih emocija, svog uma, ljudi rasipaju energiju na sve strane. I, znaš, samim tim rasipaju na, ne znam, pornografiju, na dopisivanje, na
ne znam, flertovanje sa drugima ili sa, ne znam, ono... Zašto ljudi varaju? Mislim, pa... i na muškarci i na žene. Zašto žena vara, zašto vara muškarac? Da, pa dobro, tu ima on, to sve ja stalno pričamo, postoje tri različite razloga zbog kojih ljudi varaju. Prvi razlog je takozvani iz nezrelosti. Postoji neki emocionalni bug, znači neki problem koji nije rešen. Ali to je ono, na to se uvek najlakše i opravdaju, mislim, svi. Jel' tako? Da. Na to, pa aj sad da vidimo na koji se to najlakše popije. Znači, šta to znači? To znači, ja još uvijek nemam dobro izgrađenu sliku o sebi, meni prepoznavanje nekoga drugog, nešto meni govori da sam ja ipak vredan, da me neko ipak vidi, da može samo, kako ti kažeš, hoće da me zgazi, ne znam, da me slomi, a vidi kako mi se koleginica osmehuje i ona vidi koliko ja u stvari vredim, to je stvar nezrelosti. I s njom ne moram da se trudim i ne moram ni da plaćam račune, ona neće biti umorna. I... Da, i onda to još refremuješ pa kažeš, ne, ona je jednostavno tako super, a ja sam jednostavno tako super i ona to vidi, možda ne vidi, nezrelost. Ili ljudi jednostavno još uvijek ne ukapiraju, ne znam, da su u braku, kao oženjen sam, kao momak živim, ili tako nešto. To I još je to isto socijalno vrlo podržano. Tako, da. Zato što nas mnogo ima takvih. Onda drugi razlog jeste, nekada veze jednostavno stvarno nisu dobre. Znači, ljudi nikad nisu iz disharmonije prešli u ponovnu harmoniju i reparaciju odnosa, odnosi budu jezivi, to ume da bude vrlo često razlog zbog čega neko nađe odnos u kome dobije neku vrstu prepoznavanja, neku vrstu topline, neku vrstu osjeti se na neki način dobro. Okay. Treća jeste takozvana situacija. Šta to znači? Pa eto kao, bili su na službenom putu i namestila se situacija. Pa da, eto, kao. Bili su u gradu, nemam pojma, desila se situacija, eto, ljudi su pevali jedan drugo. I važno je na koji način je do prevare došlo, ako ljudi žele da se posle toga pomire. Ako ne žele, onda uopšte nije važno. Sem, važno je u slučaju ponavljanja obrasca. U tom smislu bi trebalo da bude važno. Ako se to ponavlja, onda je to već ono, veća patologija i to. Znači, evo, za početak mi pričamo ako se to desilo jednom. Mm-hmm. Ako se desilo jednom, pa da li će ljudi oprostiti jednim drugima? Mina. Ne mislim na to, nego mislim važno je sve i da ne žele da se pomire, važno je da u sljedećem odnosu prepoznaju možda ranije. Aha, kad raskine. Da, jer verujem da se na kraju dana, mislim možda na nekom, uslovno rečeno, bolesnom nivou, ali da se na kraju dana niko baš ne osjeća toliko super sa tim što je nekoga prevario. Možda u nekom prvom trenutku, ali verujem da neki krajnji osjećaj nije taj ili... Da, pa znaš te, u praksi sam na svašta nalazio. Jel da? Da, ima ljudi koji se uopšte nekaju, koji smatraju da je to najbolja stvar koju su u životu radili. Tako da, i znaš, razvedu se i to im bude, ne znam, ono, bukvalno reparativno iskustvo. No, ne postoje univerzalno pravo. Dobro, što znači da iz ova tri razloga varaju i žene i muškarci, nema neke posebne, pošto on ima ono nešto, ja sad više ne znam da li to važi. Kao muškarac kad prevari, to je često samo ta neka telesna razmena, gimnastika, a žena kad te prevari, kao onda se stvarno zapitaj, jer po defaultu je ona možda uključila više emocije, ali to se vjerovatno umeđu vremenu. Pa može da se svede sve to na jedan od ova tri razloga. Mm-hmm. Znaš, okay. Ako je neko čisto sekse radi prevari, to je ova situacijona stvar, on će uvijek da prevari kad god mu se situacija namesti i to je to. Znaš, ako je to kao da muškarac vara samo seks radi, ima mnogo žena koje varaju samo seks radi. Jedna od najzanimljivijih, po meni, tema u seksualnosti jeste ženska seksualnost posle 35. godine. Ja mislim da je to jedna od najmanje istraženih aspekata psihološkog razvoja žena. I nekako dosta potisnuta i o tome se vrlo malo priča. Ali žene vrlo često posle
ono, u nekim zrelim godinama varaju samo zbog seksa, jer su veoma nezadovoljni seksom kući. To je, znači, ta situacija napravila. Ili možemo kombinaciju ovog drugog i trećeg. Ovog drugog i trećeg. Tako je, tako je. I nekaju se. Evo, imali smo upadicu sa strane o tome koliko je, Svetlana, moja supruga je tu, ona je isto, da ne kažem isto ko je terapeut, rekao. Moram da kažem ko je rekao, jer mi smo oboje fascinirani seksualnim nezadovoljstvom žena u Srbiji. Mm-hmm. Radimo uglavnom sa populacijom žena u srednjim godinama i znači, pa toliko mnogo psiholoških problema nastaje iz problema sa ženskom seksualnošću. Kako se one manifestuju? Tako što, ne znam, žena nikako da izađe iz veze s nekim s kim ima katastrofalan odnos. Ispostavi se da je seks odličan. Ili se ispostavi da, iako nije odličan, ona ima problem da eventualno promeni partnera. Pa joj je barem okej da ima seks s njim i da se vraća u katastrofalne odnose. Ili dolazi do raskida, do razvoda zbog loših seksualnih odnosa. Ili, ja mislim da žena nikada nije ni imala baš pravo da zna koje su njene seksualne potrebe. Jel' tako? Mislim, jako da. Teško se to definiše na našem terapiju, društvu. I kad dođe na terapiju, znači, tako je bilo ono pre nekoliko godina, ono, kad smo tek počeli da se upoznajemo sa ovim problemima i mi onda pričamo, istražujemo šta je, koja je trauma iz detinjstva, gde je taj bug, šta je to što vodi, ne znam, nekim obrascima njenog ponašanja, koji je unutrašnji konflikt, da na kraju mi dođemo do toga da se radi o njenoj nemanju svesti, o seksualnim potrebama, o načinima na koji može da ih komunicira, da ih zadovolji, uopšte u nedostatku, kako da je nazovem, jer ne postoji seksualna edukacija. Nema kakve. Kako se manifestuje kroz neke simptome ponašanja, baš na ponašajnom nivou? Ne vidi se ništa. Ne vidi se ništa? Ne, to je toliko... A strave i organe, šta se dešava? A, to, da. I te kako. Pa... Ali hoću da... Hoću da pričamo i kako se osjeća i odnosno ponaša seksualno nezadovoljan muškarac, kako se ponaša žena. Mislim, važno mi je da ljudi možda... Nisam ako... sreo seksualno nezadovoljan muškarac. U praksi. Kakva je ovo borba? Dobro. Pa ne znam, ali eto, to je rezultat moje prakse. Radim sa stotinama ljudi, ne znam. Ona, nikad nije došao muškarac. Stvarno? Ne. Možda ću sresti. Ljudi, ako imate problem, javite se. Dobro, okej. Okay. Vi svakako, mislim, bolje znate, imate, mislim, veće informacije stižu do vas na višem nivou nego do mene. A kako se manifestuje kod žena na to da se vratimo? Mislim, važno mi je zato što sada ako neko sluša, pa možda može da svoj neki nemir, anksioznost ili neki drugi veći fizički problem poveže sa tim da prepozna. Da. Dobro, ajde, vratit ćemo se na emocionalni deo, to nemir, okay, anksioznost i to. Znači, prvo smo pričali o fiziološkim problemima. Pa vrlo često se na hormonalnom nivou i na nivou imunog sistema dolazi do problema. O čemu se radi? Bilo koja osoba koja ima neku snažnu frustraciju, nezadovoljenu želju, ona mora da potisne mnogo emocija. Znači, ona mora da potisne frustraciju, mora da potisne ljutnju, mora da potisne nezadovoljstvo, mora da potisne strah, mora da potisne tugu. Znači, jedan veoma intenzivan i buran emocionalan život, ona mora nekako da spakuje u ono manageable formu i da je supresuje. I to uvek ima uticaj na fiziologiju. Mislim, nismo to rekli, ja stalno pričam fiziologiju, emocije su... psihološki fenomeni koji se osjećaju u telu. Kako se osjeća čovjek koji se, recimo, uplaši. Pa lupa srce, diše plitko, osjeća kako mu trnu ruke, noge, zašto se luči adrenalin, kortizol, sušimo se usta zbog toga što se, ne znam, zaustavi ceo digestivni trakt. Zašto bi ti vario hranu dok te juri lav kroz pustinju?
sužavaju se oči. Tako, gomila fizioloških reakcija prati svaku emociju. Kod ljutnje je slično, steže se obilica, pumpa se krv u velike mišiće, mi treba da se borimo i tako dalje. Kod tuge radi drugi deo centralnog nervnog sistema, radi parasimpatički deo. Šta on radi? On te obori u krevet, spusti se krvni pritisak, varenje radi dobro, tebe ceo krvotok nekako kao da miluje i govori ok, je polako, ajde da se snađem u ovome. Znači emocije uvijek emocije i fiziološki proces su neodvojive kategorije jedna druga. E, znači, čemu mi sad ovdje pričamo? Mi ovdje pričamo o potiskivanju emocija, jel' tako? Uh-huh. Čemu emocije služe? Da nam sačuvaju živu glavu, jel' tako? Video sam, moram da se borim, moram da bežim, moram da se snađem u nekoj teškoj situaciji. I kad mi potiskujemo emocije, mi bukvalno rasturamo svoj imunni sistem. Imunni sistem na hormonalnom nivou ima istu ulogu kao emocije na fiziološkom. Koje? Pa da nas brani. Da ono što je štetno, ne znam, virusi, bakterije, da ne uđu unutra, da ono što treba da ostane nama ne izađe napolje. I bukvalno, znači, tom pokušajem te emocionalne kontrole, mi indirektno raštimavamo, da tako kažem, naš imunni sistem. I onda šta se dešava? Pa obično štitna žlezda, to ćete ono vidjeti, žena koja se ne osjeća dobro na već dok priča, ona nekako drži ruku tu ili... Pa onda, digestivni problemi za početak, bravo. Mm-hmm. Znači, to može da ode na bilo koje. Da, kažu da je to ono koji se bave integrativnom medicinom, da je to kanal kako ovo, onda ovo i pa onda sledeća pa materica. I onda, logično je da, da to je ogromna energija koja se doživljava, ona je u telu. Znači, ja sam tužan i razočaran sam, to sve stoji u meni, meni celo telo vibrira, a ja se trudim da se to ne vidi i ja to zadržavam i potiskujem, potiskujem. Mm, i onda se telo samo od sebe pobunje. Šta onda žena ima pravo? Šta onda je ovaj vaš savjet da žena treba da pokuša da komunicira sa muškarcem? Da. Dakle, prvo treba da znaš šta kako hoće da komunicira. Kako izgledaju ti razgovori? Aha, ajde. Tako. Znači, dobro. Prvo treba da znaš šta hoće da komunicira. Šta je tačno njena želja. Ovaj trigger koji si ti opisala i koji se zaista najčešće dešava u kome će žena kao komunikaciju da shvati da ću da skočim, da te gazim ili da nešto već uradim, što jeste odbrambeni mehanizam koji u stvari komunicira ljubav, ali na neadekvatan i nefunkcionalan način, znači žena treba da zna šta želi, da bude okej s tim. Da bude okej s tim što želi ljubav, što želi lep partnerski odnos, što želi da neko prepozna, da je neko voli, što želi da gradi s nekim i dom i poruci ili šta god već želi. Dobro. Da se osjeća slobodno, da to iskomunicira samo iz sebe. Ja kažem, ja to stvarno želim, znači to je stvar koja mene inspiriše. To je znači, kad razmišlja o tome da osjeti jednostavno sad taj priliv prijatnih emocija koje motivišu da se učusti na tom putu, koje motivišu, koje inspirišu, da se osjeti dobro sa samom sobom zbog toga što je u svom identitetu, u onome što ona stvarno jeste. I da dozvoli sebi da to znači, bude... Znači ima taj jedan deo koji se tiče apsolutno introspekcije i tog settinga sa samim sobom, pa pre nego što iskomuniciraš. Dobro. Da. I kako onda mi sa našim muškarcima, Balkancima treba da dođemo kući, da kažemo... Ja sam nezadovoljna našim seksualnim odnosom. Koja komunikacija je dobra? Mm-hmm. Ona koja vodi cilj. Jel' tako? Preko puti sebe imamo nekoga ko možda ume, možda ne ume da komunicira. Ko će poruku razumeti pogrešno ili ispravno. Mm-hmm. Dakle, ne postoji univerzalan način. Jedino što je univerzalno jeste ovo. Ako ne komuniciraš ono što vodi ostvarenju tvojih želja, ne komuniciraš na pravi način. Je li tako? Dobro. Ok, pod pretpostavkom da je žena izabrala uz podršku terapeuta ili već nekoga pravi način da komunicira, e onda dolazimo do ovoga gdje nismo sigurni na kakav će odgovor to da nađe kod nekoga. Uh-huh. Pa se budi strah. Da. Neko možda zaista ima potpuno druge potrebe i želje iz odnosa od mene. Ali ako sam ja mojoj svjetljeni jasno rekao ko sam, šta sam,
kako ja želim da moj život i brak izgleda, kako da nam izgleda jutro, kako da nam izgleda veče, kako da izgleda naša budućnost, ne znam koliko deci da imamo, kako da izgleda naše popodne, kako da izgleda slobodno popodne kada ga budemo jednom imali. Kad ja to njoj iskomuniciram i ona meni kaže, ko ne, svašta. Mene to uopšte ne zanima. Ja hoću nešto potpuno deseto od toga. E, onda mi razumemo da se naš sistem vrednosti sa nečim poklapa ili ne poklapa. Zašto smo došli do sistema vrednosti? Zato što je to tačka u kojoj nema kompromisa. Možemo da napravimo kompromis oko toga da li ćemo kajganu ili jaje na oko ili tako nešto. Da li ćemo danas da odmorimo ili da šetamo, ali da napravimo kompromis oko toga da li ćemo da vodimo naš odnos u pravcu da braka, ljubavi, zajednice ili ćemo da živimo kao cimeri i da svako, ne znam, ono, juri svoju karijeru, više se investira van naše zajednice ili ne. Oko takve stvari nema dogovora. Ljudi moraju da imaju isti sistem vrednosti da bi mogli da izgrade partnerski odnos. Tako da u ovoj tački mi u stvari preispitujemo ono što je, da smo imali znanje i veštine, treba je da preispitamo pre nego što smo ušli u partnerski odnos. Dobro, i ako nismo, a sad bismo to da iskomuniciramo, moramo da se vratimo na početak. Tako je, a početak je koji je moj sistem vrednosti. Mm-hmm. Šta je sistem vrednosti? To su moje želje organizovane u sistemu. Sećaš se, ceo dan pričamo o tome. Mm-hmm. Šta želim, pa disciplina da to postignem. Te moje želje su na neki način strukturisane u ciljeve. I to je, i kako sam ja poređao moje ciljeve, ne znam, najveći cilj, najveća vrednost mi je, nemam pojma, ljubav i brak, pa onda ispod toga, ne znam, deca, pa onda ispod toga, ne znam, ono, posao, pa, znači, svako od nas ima svoj sistem vrednosti. Ove najvažnije stvari moraju da se poklapaju da bi... Da, i za sve to meni deluje da je potrebna mnogo petlje, ali stvarno neke suštinske istine da ti, ja sam pisala to svoje vremena šta ja stvarno želim. Znači šta Nina odavde i odavde zaista želi kad ne bi bilo posledica odrastanja, kad ne bi bilo posledica mišljenja prijatelja, statusa, ugleda, želje da te prihvate, partnera, znači šta kad ja... Kad ne bi bilo kompenzacionih mehanizma. Tako je, šta ja stvarno želim. I kada sam to pisala, to uopšte u prvi mah nije bilo lako. Ja sam se tu prvo uđeš u ono cenkanje. Ti se malo plašila, jel tako? Naravno, uđeš u cenkanje sa sobom, onda ti napišeš... A šta misliš što pa želim da živim 3 mjeseca u Italiji, a to sa sobom, no što sve nosi. A ko kaže to? Ti ili mama u tebi? Pa mama i tata i tako dalje. Naravno, apsolutno, nego hoću da nekako, mislim, već bih da i privedemo kraju da. U smislu te istine koja je potrebna je da se kaže istina. Samom sebi. Sebi, bravo. To. Ne brinem ja za tebe. Ja kao, ja za tebe. hvala puno, stvarno hvala sam, stvarno sam uživala. Baš hvala ti za pitanja, baš si vodila razgovor ono, u dobrom pravcu. Mm-hmm. Bilo je lako pričati o teškim temama. Dobro. Naše razgovore podržava Dental Studio ordinacije iz Beograda koja postoji 20 godina. Nalaze se u ulici Takovska broj 58 u Beogradu. Pošto moji sagovornici podržavaju zdravlje, životno zadovoljstvo, ali i znanje, što je večeras apsolutno potvrđeno, evo oni su pripremili jedan voucher, pa vas tamo očekuje timski tretman, bit ćete zadovoljni. Hvala tebi, Dental Studio. Hvala. Ukoliko ste osjetili da je ovaj razgovor služio vama i da možda poželite da ga podelite sa dragim ljudima, nemojte da vam bude teško da pritisnete like, subscribe, share, a nemam ništa protiv i sva tri pozdrav do naredne epizode.